There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. here's Tractor Tom. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Sok od jabuke. Bilo je prelepo jesenje jutro na farmi Spring Hill, ali izgledalo kao da će to biti jedan od onih dana. Za početak, Vizi je bio neraspoložen. Završio je sa pšeničnom žetvom i sada je ponovo u štali. Besposlen. Tom je pokušao da ga oraspoloži, ali nije vredelo. Vizi se osjećao pomalo beskorisnim. Nazad u kući Fi je imala problema sa Pardi. Kao i sve mačke, ona je bila veoma probirljiva sa hranom. Pardi, doručak! Šta nije u redu? Ti voliš ovu hranu za mačke. Kupila sam je posebno za tebe. Stvarno, Pardi. Izvoli, malo mleka za promenu. Nemoj mi reći da ni to više ne voliš. Pa onda ćeš jesti kasnije. Nalazim se sa Metom u voćnjaku. Čeka nas velika berba jabuka danas. Zdravo, Fi! Wow, zaista je bogato rodilo ove godine. Tako je. Bolje bi bilo da počnemo. Vreme je za pauzu, Met. Da, spreman sam za čaj. Ti kreni. Ja moram da svratim do kuće i nahranim Pardi. Ili bar da pokušam. Pardi, pogledaj. Predivne sardine. A malo dimljene ribe? O, Pardi, stvarno si probirljiva. Za to vreme Tom je svratio do Vizije. Još uvek se dosađivao i gunđao je. Tom je želeo da može da smisli nešto kako bi zaposlio stari kombajn. Tome! Ali baš tad ga je Fi pozvala da je odveze nazad u voćnjak. Vizi je odlučio da odreva. To je sve za sada. Ali ostalo ih je još dosta. Znam. Nadam se da ćemo uspeti sve da prodamo. Bolje bi bilo da ovo odneseš na pijacu i vidiš kako ti ide. A ostatak ćemo za sada ostaviti u štali. U redu, Fi. Vidimo se. U redu, Tome. Idemo nazad. Setila sam se nečeg što Pardi uvek voli da jede.
Tanjirić divnog kajmaka. Tvoje omiljeno. O ne, nije valjda da ni to više ne voliš. U međuvremenu, Tom je istovario sve svoje kutije sa jabukama. Bilo ih je toliko da su neke čak morali da stave na vizija. Jadna Fi, Pardi je bila probirljivija nego ikad. Kupus? Pasulj? Pečurke? O, odustajem. Vizio je još uvek uživao dremajući. Iako nije bio ni svestan toga, pravio je poveliki nered. U tom trenutku stigao je rev. Svi farmeri ove godine imaju gomile jabuka, tako da nema svrhe nositi ih više na pijacu. O, strašno. Šta ćemo da radimo? Ne znam, Fi. Pa, ja moram da nahranim kokoške. Zaću te kasnije, važi. U redu. Ned se spremao da krene kući, ali ga je Tom zaustavio. Imao je ideju, ali mu je bila potrebna Metova pomoć. Šta je bilo tome? Želiš da pogledam štalu? Jao, kakav nered. Kako se ovo dogodilo? Onda je Tom počeo da objašnjava Metu svoju veliku ideju. Aha, razumem. U redu. Možda. Pa hajde, pokušajmo i to. Pobogu, šta se to dešava u štali? Matt je želeo da iznenadi Fi Tomovom idejom, tako da je zadužio Reva da pokuša da je drži podalje. Ne budi blesav, Rev. Zašto ne mogu da uđem? Kako to misliš, opasno je? Šta to Met radi unutra? Praviti novi auspuh? Pa dobro, tako je. Tvoj stariji jeste pomalo bučan. U redu onda. Vidimo se kasnije. U štali su svi bili jako zauzeti. Gotovo je. Hajde da vidimo da li radi. To! Ma hajde, Rev. Nešto sumnjivo se dešava i ja želim da znam šta je to. U redu je, Fi. Sada možeš da uđeš. Predstavljam vam Vizijev specijalni talenat. Mašinu za pravljenje soka od jabuke. O, Mete, to je sjajno. Sada ćemo moći da iskoristimo sve preostale jabuke. Ne zahvaljuj meni, već Tomu. To je njegova ideja. I tako, zahvaljujući Tomu, svi su bili srećni. Matt je otišao na pijacu sa puno divnog soka od jabuka. Vizi se ponovo osjećao korisnim. I Fi više nije morala da brine o preostalim jabukama.
Jedino o čemu je još brinula bila je Pardi. O, Pardi, dođi ovamo. Ne mogu da verujem. Ti piješ sok od jabuke. Ti si stvarno čudna mačka. Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.